serijal Fly Vine snimamo u projektu 72. Lokal koji je sam po sebi veoma autentičan i želimo da se zahvalimo ovom prilikom Srđanu što nam je ustupio. Ovaj lokal koji je prelep, pun detalja, mnogo truda uloženo ovde, odlična selekcija vina, što na bocu, što na čašu. Osoblje koje je stručno, zna dosta o vinu, poznaje, moj savjet da dođete, da probate, definitivno. Vuk je imao privilegiju da radi u ovom lokalu. Jesam i šta ja sada dodam, on je sve rekao, Crki, hvala ti, najbolji si i vodiš na pivo posle ovoga ipak. Ne, mi vodimo na pivo. E, ne, vodimo. On će da vodi na pivo. Ne, ja vodim na pivo. Dobro, Šeli će da vodi na pivo. Eto, to je to. Hvala vam.